Sam kraj jutarnjeg programa, gospodin Davor Štefanek, reprezentativac Srbije u Urvanju. Govorimo naravno o svetskom prvenstvu, ali i o mnogim drugim aktivnostima koje nas očekuju u Beogradu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Šta nas očekuje? Šta očekuje tebe? Sajam sporta, kako niste čuli. Ceo grad priča o tome. Ajde, pusti čoveka da kaže. Evo ti pitaš i odgovaraš. To sam od vas naučila. Očekuje nas 12. Međunarodni sajam sporta u Beogradu od 22. do 24. septembra na Adi Ciganliji. Očekujemo zaista sve naše najbolje sportiste da dođe na taj sajam sporta i mislim da Sportski savez Srbije već 12 godina za redom organizuje tu manifestaciju, čak i kad je bila korona, i onda smo simbolično organizovali to, tako da to je najbitnija sportska manifestacija što se dešava, da kažem, u Srbiji. I zaista kao predsjednik Sportskog saveza i kao sportski radnik uz Ministarstvo sporta, uz podršku Ministarstva sporta, organizujemo ovo na najbolji mogući način, jer sajam sporta služi najviše za, da kažemo, za decu, za edukaciju trenera. Imamo brojne radionice na sajmu sporta i naravno ADAS je uključen, doping agencija, tako da zaista imamo jedan sklop radionica i pokazivanja sporta i koliko je u stvari Srbija sportska nacija je pravi način da se vidi na sajmu sporta. Ali evo, ti si osvajao medalje za Srbiju. Međutim, sad su za Srbiju medalje u Urvanju počeli osvajaju Gruzini ili ne znam ko. Kad će neko naš da osvoji medalje? Pa ne bi se složio sa vama sada, zato što Stevan Micić je osvojio zlatnu medalju na svetskom prvenstvu, ali naravno, Hetik Cabolov koji je iz Rusije došao za Srbiju drve pre 4 godine. Ne, lepo je što je rugao za nas, da se mi malo odmorimo. Ali ja ne bi pravio razlike između njih svakako, jer svi ti momci zaista svim srcem se bore za Srbiju. A žive oni u Beogradu? Neki žive, neki ne. E sad, šta ti oni kažu? Šta im se sviđa u Beogradu? Pa sviđa mi se sve. Najviše mi se sviđa vjerovatno žene. Tačno se. Beograđanke, to je najlepše. To je lepše i od Kalemegdana. Ma da, kakav Kalemegdan, da zaista njima se sviđa najviše to kako su prihvaćeni, kako smo ih prihvatili. Jesu oženili neki u Beogradu? Mislim da je jedan dečko jeste. Tako da... Da su momci su najviše srećni zato što su prihvatili smo ih kao da su u svojoj državi, jer zaista oni čim obuku... I veliko je poštovanje, osvojili su medalje. Obuku dres Srbije i oni se zaista predstavljaju kao da su Srbi i predstavljaju našu državu možda bolje i neko ko je rođen u Srbiji. Da se bore, videli smo, to su bile velike borbe. Naravno, to nije samo u Urvanju, to je u mnogim sportovima, ali šta sam treba da vam kažem, to nije, to je sada već odnelo malo maha u svetu. I zato što zaista... I po tome Srbija postaje svetska zemlja? Ne bi se složio sa vama. Srbija ima svoje ravače, svoje šampione i mi tek sada čekamo naše ravače da izađu. To su Viktor Nemeš, Mate Nemeš. To su momci koji su rođeni u Srbiji, koji su doneli puno medalja, koji su svetski šampioni, obojica. Tako da imamo mi naše adute. Naše Urvanje je bio jedan od najtrofejnijih sportova i ono je osvojio. Nije bio, nego je još uvek najtrofejniji sport. Čekaj, jeste više i od boksera, od svih osvojio? Od svih smo najviše osvojili medalja. Najviše olimpijskih imamo medalja. Kad se saberu olimpijske medalje? Vi ste broj jedan. Mi smo broj jedan. Ali to je toliko i toliko generacija. Oni su počeli još od 68. da osvajaju medalje. 64. ja mislim da je prva olimpijska medalja osvojena. Valjda Martinović. Tako je. Tako je, tako da je 64. ali kažem, lepo je biti u najlepše biti u najtrofejnijem olimpijskom sportu, najtrofejniji, ali još je bitnije da pružimo podršku svim tim. Koliko medalja ćete osvojiti? Najsigurnije je da vi osvojite medalju, pa ćemo za ove druge vidjeti. Ja se ne borim više. Dobro, ali znaš deo si kao funkcioner. Pa nisam funkcioner, nego sportski radnik. Ja sebe gledam kao sportskog radnika. Uglavnom, šta sam teo da vam kažem, osvojit ćemo sigurno medalje neke još. Ja se nadam u dva brata Nemeša. I to bi bilo, ja mislim, i dovoljno da osvojimo 4 medalje na svetskom prvenstvu, jer dve već imamo osvojene, dve olimpijske norme imaju. Ali isto tako se nadam i u grčko-rimskom stilu da ćemo imati bar dve medalje i dve norme. Da, imali smo i 5 reprezentativki, odnosno 5 takmičarki ovog puta. Od ukupno 20, ja mislim, ljudi koji su igrali pod zastavom Srbije,
mislim da je bilo 10 takmičara u slobodnom stilu. Jeste. Ja ću da vam kažem da su devojke u nekom usponu i mogu da kažem godine ulaganja što se ulaže u te devojčice i mogu da kažem da je ovo jedna prva generacija baš devojke koje su krenule iz rvanja, da nisu prešli iz nekog drugog sporta, nego su baš počeli sa rvanjem. Imamo 3 medalje ove godine, juniorsku, kadetsku i do 23 godine, mlađi senior, uzeli su devojčice, tako da to su mlade devojčice. Njih čeka tek Los Angeles 28. Tako da rano je još za njih, ali ako ovako nastave, ja se nadam da će i u Los Angelesu Srbije imati predstavnika u ženskom rvanju. Nešto je promenilo, čak i u onoj velikoj Jugoslaviji medalje smo osvajali u grčko-rimskom stilu. U slobodnom stilu nije bilo, to se tek sad... Jeste, mi smo malo, da kažemo, mi smo prepoznatljivi bili u grčko-rimskom stilu. Jedino u Makedoniji je bio slobodno. Šaban Sejdi, Šaban Trstena su bili u Makedoniji. A ovi niko drugi, sve je bio grčko-rimski. Da, naravno, na ovim prostorima grčko-rimski, ali moralo se ulagati u grčko-rimski stil i u žene, tako da razvijamo se, kao što se tehnologija razvija, tako se i sport razvija. Ne samo rvanje, nego svi sportovi, a to će najbolje vidjeti ljudi na sajmu sporta od 22. do 24. septembra. Koliko će on, odnosno sam sajam sporta, poslužiti promociji samog rvanja, ali i generalno sporta kao nečega što bi trebalo da bude imperativ u svačijem životu i nešto što ne bi trebalo da odložemo iz bilo kog razloga? Pa sajam sporta zato i služi. Imamo i 10 malih sajmova sporta i naravno služi za to da promocija sporta, da promovišemo prvenstveno naše rezultate koji su neverovatni u poslednjih, da kažem, par meseci, a ove godine isto. I to me raduje zato što je ovo predolimpijska godina, ali da sumiramo utiske od prošle godine, da vidimo koji su nam novi ciljevi i ja se nadam da će ljudi na sajmu sporta, a pre svega deca, da uživaju u druženju sa velikanima našim kao što je Ivana Vuleta i svi naši najveći sportisti, basketaši, 3x3 košarkaši. Čekaj, svi će doći, pošto to sajam sporta, svi sporta. Sajam sporta baš iz tog razloga i služi za to da dođe što veći broj sportista. Ove godine će nas posjetiti prvi put i 5 ministara, očekujemo na sajmu sporta, tako da pravimo neku zdravu priču i stvaramo sliku o sportu, da je sport zdrav, treba se baviti sportom i što više deca odvući na terene i rvačke, ne samo rvačke, nego u sale, da se bave sportom, jer zaista ova tehnologija je odnala maha i pretežno nam deca sede za telefonima i laptopovima, ali baš sajam sporta služi za to da ih pokažemo šta je Srbija, koliko Srbija pruži. Od 22. do 24. septembra. Gde, Nadi Cigali? Nadi Cigali. Toliko od nas za danas kad je reč o sportu, a svakako se vidimo i Nadi Cigali od 22. Hvala vam što ste bili gosti.